Ja ne mogu, stvarno, evo da ti kažem. A što ja si bre pojma. To pričala? Ja ne znam, problem je što ja stvarno ne znam. Nisa ti se, Anđela, ne moguće se ne sjećaš ničeg. Ja se ne sjećam i da sam Ivanu rekla, kad mi je rekao, šokirala sam se za stolom. Tačnije, Mila mi je sjećala da sam rekla Ivanu vin. Kao nešto, kao ti pripazi tamo. Rekao, ja to rekla. Ja to inače stvarno nikad, ja kad pomislim, ja ne kažem. Tako da, stvarno, evo iskreno ti kažem, ja ne znam. A dobro, je li to tera ono nešto kao ali što... Ali ne, ja sam, sjećam se, da, samo se sjećam tog momenta, sam ja bila ljuta zbog toga i onda sam govorila, to me držao, kao, zato što sam mu zamjerila, on inače to radi, kad, ja kažem, priđe da me zagra, on mene drži toliko čvrsto da ja ne mogu bukvalno ni glavu da pomjerim. I onda me to jako nervira. Čovjek uporan želi poljubac konačno. Ne, ne, nije tada bila ta situacija. Bila je ta situacija da je, kao igrali smo... Drugačije i on držim, drugačijim intenzitetom kada je poljubac. Ne, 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 stisnuo me u namjeri da mi igramo tu zajedno, a ja sam prethodno bila ljuta zbog neke situacije sa Miljanom. I prosto u tom trenutku zaista nisam željela da igram. Prosto mi nije bilo do toga. Ja njemu nisam mogla da objasnim tih čitavih 2 minuta da ne želim. I onda kad sam vidjela da nema vina, to je bilo to. I onda rekao, držao vam zbog njega, kao zato što me držao, nisam... Nisi vidjela ko je lopov. Da, da. I to je bila ta poenta zbog koje sam ja u suštini i bila ljuta. I onda ne znam šta sam pričala, sam sigurna da je to bila suština. Mislim, kao vidjet ćemo večeras. Da, ne, da mislim, se plašeš. Ne, pa šta ima veze, pa nije ti to sad dva. Zato što stvarno, eto, znam da je to bila neka suština, ali večeras da znate, neću prisustvovati emisiji, vi komentarišite. Suoči se, Anđela, sa svojim rečima, hvala ti. Oću, oću. Pitanje za Teodoru. Kuku. Nenčino, čuje se to što... Posle svih uvreda upućenih tebi i Nenadu i pored toga što ti krade cigarete, ti komuniciraš sa Terzom. Da li ga i dalje smatraš za prijatelja ili zna nešto o tebi čime te drži u šaci pa moraš da komuniciraš sa njim? Dobar dan, Maša, dobar dan gledalcima, da pozdravim Mila i Fox. Nisam znala da mi kradeš cigarete. Mislim da je to glupo za cigarete. Što se tiče uvreda upućenih Nenadu, ja naravno sa njim ne mogu da se družim i niti ja sedim sa njim. Ali u principu imamo normalnu komunikaciju, ne osjećam da je on mene ni u jednom trenutku uvredio i apsolutno nema ništa što krijem i što je on, čime on mene drži u šaci. Eto, to je moj odgovor. Uh-huh. Terzo, jel kradeš cigarete? Aj prvo od toga. Dobar dan, Mašo. Da ne znam, jel vam fale cigare? Ne. Ne znam, oko ima da prebrojat ćemo poslije. Tako da, to je glupost, mislim, ja imam cigare, imam svoje cigare ovdje, tako da ne držim Teodoru u šaci, ništa, ne znam, nešto specijalno, ne družimo se. Ali nešto se. Znaš? Kako, ne sedimo... Kako kažeš nešto specijalno? Pa mislim, nema šta ovdje, ne krijem ništa, ona, nešto da je sad uradila, nešto pa da... Jeli da... Dobro, ali rekao si bebić u svađi da se ona gleda sa Škatarićem. Ma to su... To je ono što su već pričali o ovom. To je ono. To mi nije jasno. Pa baš da, me držaju u šacu tim. Slađe, glupi su ti komentari, katastrofa, brate. Kako mu ne zameraš to onda? Brate, pre... Nade, molim te, jel ovo... Mi smo, ja, u svakom slučaju... Teodora i ja ne provodimo nešto vreme ovako. Ono što je pričala vezano za Škatarića, to je nešto što je ovdje bila tema, što sam jasno i glasno ja rekla ovdje pred svima. Tako da nije mi nikad zapretio, niti bilo šta, niti bilo... Evo, jel imaš informacije, Terzo, o meni? Što se smeješ? Koja informacija? Što si munja dva, jebote? Ne, ovaj mali de... Ovaj mali... Pa smešno je. Smešno je kako se zove, tako da... Pelikan, ma nema ništa. Apsolutno nema nikakve informacije. Evo, ako ima nek slobodno iznese, mene to ne interesuje, apsolutno. Mi ćemo da te čujemo, ajde. Ja mislim da Teza ne treba ovo da radi, treba da bude iskren. Ovo je ružno jako prema te gori. Mulja, mi ću mnogo. Koja je zaista bila... Šta je, bre, slađo? Šta je bilo? Čekaj, da ovaj... čujemo. Nagađu sam ti sinoć, pa... Teza, Teza! Teza. Tezić, šta ti je, Teza? Teza treba da kaže precizno, ja ništa nema s tim stvarima. Smeješ te, to te pitam. Ispade sad, braš, zato što Teodora prema njemu zaista fair. Zaista fair. Njega slađe i bebice, sve to ona nekako sa strane to gleda. Međutim, ja mislim neku drugu stranu, meni se slađa se smije vrlo čudno, da možda slađa tebe nema za nešto u vremu, a? Ko? Terza. Pa nije, ona nema ništa. Sigurno. Pa ja nemam ništa. Sigurno. Nećemo da pričamo s konjem svetu, slađa, ja ti šta smo imali na bolju. Možda doćete ovdje. Tako da. Ti mi pitaš ko vidi za... Ko ima u vremu mene za bilo šta, ja sam transparentna žena. Šalim se, nema stvarno, nema ništa i nešto gluposti, nešto i ne držimo se tu ako 2-3 progovorimo. Nešto u vezi nas ovdje i to je to. Ništa, ništa specijalno. Majke mi, ništa. Bebice, smiješ se sve vreme?
Ma da, ma ne, ne mislim da krade. Znao si ti. Da, ne mislim da krade, pošto je teško naći cigare, ja sam od sebe sakrijem to, tako da... Ali, ne druže se kao što su se družili, to, da, to je od početka, tako. Imaju tu neku komunikaciju, ali što se mene tiče... A tebi to okej? Što, pa, meni nije okej, ali mislim, ako ona smatra da tako treba, ja neću nikom ništa ovde da usmeravam, da ja nekom nešto branim. A malo je čudno to da je ona, malo je to meni totalno, ne znam, meni to nije čudno. On ne priča s bebicom, napušavaju se, a Terza prolazi kao, teki, šta radiš, kako si? No, ja, čao, Terzi. Nemam ja to pustiti. Ja gledam, ne verujem. Tako je bilo onda iz izlazak sa muljem isto, ja nemam ništa protiv toga, sama kad se opeče, to bude drugačije. Dobro, pitanje za Enu.